I dalje se bavimo izgovorom, jer izgovor kasnije stvara samopouzdanje u govoru. Ako ga na početku uvežbamo bez razmišljanja, bez ikakve logike, nije nam bitna logika, nama je bitno da uvežbamo vilicu, da uvežbamo jezik, da uvežbamo zube i izraz lica i sve to uz izgovaranje engleskih glasova, kasnije će nam biti to veliko olakšanje kad budemo učili govor, a to će biti vrlo skoro. I onda pravimo razliku između š i s i kažemo šip, sip, she, see, show, so, shoot, suit, shy, sigh. Ogromna je razlika, pazi, šip, brod, sip, gucnuti. Između š i s je razlike i u srpskom, nema tu velike filozofije, jel tako? Idemo sledeće. Shoes, choose, sheep, cheap, wash, watch, mash, match, cash, catch. Između š i č je i u srpskom razlika, a u engleskom je velika. Shoes, cipele, choose, izabrati. Sasvim druga stvar. Idemo dalje. Razlika između t i th. Ajmo ti. To. Tin. Tin, to je ovo. Tin. Tour. Evo ga, ovde piše. True. True. Through. Dobro. I sad pazi razlika između tin, limenka, i thin, mršav. I zamisli ti nekom kažem ti si limenka. You are thin. Ti si limenka. To bi bilo bez veze. Ti si limenka. Da. Ili umesto da kažeš neko ti ponudi čokoladu i sladoled, a ti kažeš hoću oba, a ti umesto toga kažeš hoću čamac. Umesto kažeš I want both, ti kažeš I want both. I on kaže pa nemam čamac, brate, ja sam ti dao čokoladu i sladoled, sad hoćeš i čamac još. Idemo ovo. D i d. They. They. Do. Though. O ime. Dan Dan. i Then. then. To je to. I tako vežbamo sve. Ta vežbanja će biti na blogu. Između duplog V i običnog V. Ajde nađemo neki dobar primjer ovde u sredini, da ne budu uvek prvi. West i west. Zapad i prsluk. Zapad i prsluk. Ajde kažemo zapadni prsluk. Ajde. West. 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 West, west. To je to. Zapadni Ili recimo, prsluk. ili hoćemo da kažemo mokar veterinar. Moramo da napravimo razliku između mokar i veterinar. Wet. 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 Wet, wet. To je to. Idemo dalje. NK se čita kao ng. To se čita isto kao ono ng. Samo se jedva čuje to k i jedva se čuje g. I sada, kako se jedva čuju, često ih ljudi mešaju. I onda ovdje imamo ng, a ovdje imamo ng. Hajmo sada da probamo da napravimo razliku između misliti i stvari. Think i thing. Jedno ide think, kao da ćeš reći k, a ovo je thing. Ovde se k malo čuje, a ovde g ništa. Aj, probaj da kažeš. Thing. I thing. Dobro. A znaš između banke i praska? Praska. Prasak. Aha. Ajmo. Bank. Bank. A ovo je? Bank. Bang. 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 Primeti, ovde ti se g ni ne čuje. Samo ti izađe kroz nos to g i odluta negde. I sva ova vežbanja nam služe da ih ponavljamo dok nam ne uđu glasovi u sećanje. I to je to. Idemo sad još jedno da se smorimo glasovima. To ko hoće neka vežba, sada ću ja to staviti na blog i sve će biti lepo poređeno. Ko hoće neka gleda u ekran i vežba. A ko neće, on neće ni uvežbati. Sad vidi, ovde imamo sve izgovore i glasove
u različitim engleskim rečima. Apsolutno nije bitno da li mi znamo šta znače oni ili ne, ali po ovome mi možemo da ih izgovaramo. Boy, buy, mother, poor, lie, man, šta imamo ovdje, sheep, chin, sheep, nije bilo sheep, ni chin, get, koji na srpskom, hard, key, toe, sve te reči, ko želi neka vežba, neka klikne na link dole i provežba zajedno sa ekranom. Ekranu neće odgovoriti da li je tačno ili netačno, ali glasovi jasno pokazuju da li je tačno ili netačno, pa kome nije neki glas jasan, neka se vrati na snimak pa nek čuje kako smo ih mi izgovarali. Sada ćemo ih ponoviti za svaki slučaj, da se ne zaborave. Idemo glasove. Š, ž, č, dž, th, th, ng, to g što se ne čuje, sad sam ga naglasila da se zna da je tu, v, a, e, e, i, o, u. Dakle, vežbanje ovoga ide uz stalno gledanje ovoga kad god se zaboravi.